Pirot je oduvek imao uspešne Rome sportiste. Iako je najviše fudbalera, medalje u Pirot donosili su i donose bokseri, fudbalerke, karatisti, rukometaši. U serijalu Romando Sporto na televiziji Pirot vidjet ćete trenere sportskih klubova i udruženja i uspešne mlade i starije Rome koji se bave sportom. U prvoj od četiri epizode predstavljamo bokserski klub Pirot i njegove nekadašnje i sadašnje članove. Na moju inicijativu je klub formiran 1993. godine. Od tada do sada sigurno je u klub prošlo preko 300 boksera, a od toga možda su i polovina Romi. U boksu sam 20 godina. Nažalost, prekinuo sam karijeru zbog povrede u fudbal. Ali mogu reći da sam se aktivno bavio 15 godina. U tih 15 godina imam sigurno 150 meča. Nekoliko puta šampion države, osvajač međunarodnih turnira, Beogradski pomenik, to je meč šampiona. Treniram skoro dve godine. Najveći uspeh mi je, učestvovao sam na takmičenju na prvenstvo Srbije. Pobedio sam jednog iz Niša, iz bokserskog kluba Vitez. Osvojio sam zlatnu medalju na prvenstvu jugoistične Srbije i prvenstvu države. U epizodama o prošlim vremenima u kojima su Romi sportisti ostavili dubok trag, govori novinar naše televizije Borivoje Petrović. Romi i kada je Pirot u pitanju, ima šta da se kaže. Mislim, sigurno može više i sigurno su ti ljudi mogli da urade više, ali može slobodno da se kaže da su ostavili dubok trag. Normalno, uz fudbal, koji je najvažnija sporedna stvar na svetu, najpopularniji sport kod nas bio je boks. Romi i Romkinje su uspešni i u karate, u rukometu, u fudbalu. U našoj školi Libero u svakoj grupi imamo veliki broj dece romske nacionalnosti, ima ih sigurno preko 15-ak. I kod ovih najmlađih Cicibana, i u mlađoj grupi, i u starijoj grupi. Krenula sam da treniram u Radnički, potom sam prešao u Libero. U Libero treniram već godinu. Treniramo ovde već 5 meseca i jako nam je dobro i sviđa nam se fudbal Libero škola. Ja vodim najmlađu grupu u klubu, školu fudbala. Inače, pre tog trenerskog iskustva i trenerske vode trenirala sam rukomet 15 godina u ženskom rukometu klubu Pirot. U sportu sam od svoje 7. godine. Težim ka tome da se pruži šansa svim devojčicama da treniraju neki sport. Imam dobar odnos sa drugaricama, sa treninga i nažalost sam se povredila na treningu, ali to je sve sastavni deo fudbala. Prva epizoda na programu je u utorak 15. novembra u 19 sati. Druga epizoda je 29. novembra u istom terminu. U drugoj polovini decembra, 13. i 27. biće emitovane preostale dve epizode. Projekat Romando Sporto podržalo je Ministarstvo kulture i informisanja Republike Srbije.